Znači, po drugi put. Ove, kaže ovako. Draga Vina, sedim u sobi i plačam. I prvo što mi je palo na pamet je da uradim kako bi sebi pomogla, bilo je da pošaljem tebi mail. Pišem ti sa nadom da ćeš me razumeti i dati mi neki praktičan savjet. Raspadam se, svaki dan sam u sve većoj depresiji. Mogu da plačem satima, nemam cilj ni svrhu u životu. Završila sam fakultet, ne radim i nikako da nađem posao. Znam da će doći, ali ovaj period čekanja me ubija. Dan se trudim da preživim, mnogo mi teško pada bez posličarenja, jako sam tužna što ne radim, osjećam se nekako neuspešno, kao i jadnica. A gdje god da se okrenem, svi samo pričaju kako je teško, kako nema posla, kako je sve užas. Meni sve deluje crno, osjećam se kao da nema nade. Pazi ovako. Znači, potpuno se osjećam sa tobom. Znači, znam tačno o čemu pričaš, znam kako se osjećaš, znam šta misliš, znam sve. I to, identično tako sam se ja osjećala. Pazi sad ovo. Potpuna je iluzija sve to što osjećaš. Potpuna je iluzija da ti nemaš posao, potpuna je iluzija da se osjećaš jadno, potpuna je iluzija da nemaš šta da radiš, znači potpuna iluzija, bukvalno takav stav treba da imaš. Veruj mi, samo kaži sebi, sve ovo sad oko mene je totalno jedna posljedica nečeg iz prošlosti i to je totalno promenljivo i ovo je potpuno jedna iluzija i ja totalno živim u jednom drugom svetu. I izoluj taj drugi svet od ovoga što te trenutno okružuje. Izoluj ga moćnim afirmacijama. Afirmacijama i mentalnim vežbama u kojima razvaljuješ koliko si uspešna. U kojima si ono pucaš od kreativnosti. Ono bukvalno ideja za idejom, posao, ponude, znači pršte ka tebi, pršte. Bukvalno znači šta god, čega god da se latiš, uspeh. Vizualizuj to. Radi mentalne vežbe, radi Abrahamove vežbe, radi knjigu pozitivnih aspekata. Ako ne znaš šta je to, pogledaj u mojim videima, ima, znači o tome objašnjam. Znači, uzmi jednu svesku, napiši, bukvalno je, ne ošte da se ono ograničaš kao ja afirmacija, samo piši onako kako želiš da tvoj život bude. Ja imam to i to, radim to i to, toliko sam kreativna, uspešna, ovo, ono. Stavi muziku na uši, vizualizuj to, osjeti taj osjećaj uspešnosti. Osjeti taj osjećaj kako si ono napredovala, kako imaš sve ono što poželiš, bla bla bla, sve ono što te usrećuje što se toga tiče. Veruj mi da potpuno razumijem kako se osjećaš. I obično, znači, ljudi kad nam je teško i kada nema izlaza i kada taj osjećaj, to tačno znam to što si rekla, to da bukvalno plačem i da ono, već mi ono se osuše suze, ali i dalje plačem, bukvalno ne mogu da prestanem da plačem. Potpuno te razumijem, potpuno. I kada ljudi dođu do te tačke, to je ono kao u fazonu, znaš, ništa mi ne može pomoći, znači bezizlazna situacija. Znači šta god sad da uradim, šta god da jednostavno nema ko da mi pomogne, ne vidim način kako da izađem iz ovoga, ne vidim šta može da se desi da bi se sad jedno sad neko čudo da sleti s neba pa da ono nema pojma mi da posao i karijeru ili šta znam. Gle, kad dođeš do tog momenta, ti više ništa ne možeš da izgubiš, razumeš, već si na dnu, jel? Znači, nemoj da se nerviraš, ne vredi ti da se nerviraš, vidiš da te nervoza i suze vode, samo od toga će ti glava ono eksplodirati, koliko će te boleti, razumeš? I jednostavno batali to razmišljanje. Vredne ruke, draga moja Ana, su srećne ruke. Vredne ruke su, pazi, kada sam bila u tom momentu, razumeš, i kada sam se osjetila tako i kada sam sve to shvatila, ja sam znala, znači shvatila sam da mi od tog, znaš, kukanja i plakanja i hejta, ono, svega živog, da od toga nemam ništa. Samo, znaš, ono, samo se svađam sa Ivanom, samo sam ono kao jedna potpuno onako neprivlačna, negativna osoba. I znam ja da to nije moja krivica, jel, da sam ja, ono, prokleta, tako razumeš, i ono, nesrećna i obeležena, ali i dalje sam negativna, ne čini me to manje negativno, da li je mojom krivicom ili ne znam čijom krivicom sam ja tako u ložoj poziciji, jel tako? I kad sam to sve shvatila, skontala sam, razumeš, da jednostavno
da bi mi bilo bolje, ja moram da izađem iz toga. Kako da izađem iz toga? I to me jako puno, znači Steve Chandler, obožavam tog autora, jako puno mi je pomogao što se toga tiče. On je baš onako konkretno govori kako da pomerimo svoje dupe sa mesta stagnacije, sa mesta koje nam se ne dopada, jednim jednostavnim radom, kreativnim. Ono što sam ja uzela, to sam znači pričala i u mojim prošlim videima o tome, ja sam jednostavno... Samo moment. Znači, ono što sam ja uzela, što sam ja krenula da radim, jeste da sam, pošto ja jako volim da crtam, to sam ranije govorila, znači završila sam umetničku školu, bla, bla, bla. I to je bilo jedino nešto što mi je bilo tu, ono, kako da kažem, blisko, jel? Što sam imala novac za to, uslove, vrijeme i šta ja znam. Vrijeme, jel? Pošto sam bila isto kao i ti, znači vremena sam imala koliko hoćeš. I onda sam jednostavno uzela to da crtam. I poklonila sam pažnju, fokus samo tome. I crtala sam, i crtala. Iako mi bilo glupo, i gadno, i smiješno, i jadno, i ono... Puno bilo me sramota od same sebe, a ne od drugih ljudi. Potpuno te razumijem, znači potpuno te razumijem. Iako sam osjećala sve to, ja sam i dalje nastavila to da crtam i da crtam te svoje radove i te slike. I počela sam da učim, znači, na ilustratoru kako da radim, kako radi ilustrator, kako radi GIMP, kako radi Photoshop, znači, znaš, počela sam nekako da ono što sam imala ispred sebe, da tome poklonim pažnju, da ne razmišljam o tim negativnim stvarima. Jer samo to što me što sam kao radila, kapiraš, imala sam taj neki osjećaj kao da sam ja sad na nekom poslu, kao da sam uposlena, nebitno, kao da sam sad ono uposljena. I da ono, znaš, bukvalno odlazim na posao, bavim se nečim i odmah sam automatski osjetila tu neku važnost ono, svog postojanja. Jer čovek kad ništa ne radi, naravno da se osjeća loše. A to što smo mi stvoreni da mi moramo nešto da radimo kreativno. Čovek kad nije kreativan, raspada se. Bukvalno kao što si rekla. Kapiraš? Znači, uvek moraš nešto raditi. Sad, moj način je bio što sam crtala te svoje crteže i grafike i radila ilustratori, šta ja znam. Tvoj način je možda recimo bašta ili ne znam, lakiranje noktiju ili slaganje, šivenje, kuckanje, pravljanje nečega, hrana, mislim ne da se prejedraš nego praviš hranu, ne znam, sport, da kreneš da ono trčiš, da ono izgledaš ono super, ono, da dobiješ mišiće ili ne znam, da pročitaš ne znam koliko knjiga ili... Znači, to mogu biti razni, ono, razne stvari, kapiraš? Ali bitno je to da kreneš da se ponašaš tako kao da si već na poslu nekom. Kao da već i najbolje znači da uzmeš ono što ti najviše prije, ali tako meni je. Meni su prijeli ti radovi i ta umetnost i to sve i to sam i radila. I nije to bilo nešto što je bilo, što mi je bilo i lako. Znači, ne znači će ti biti lako, to što, znaš, trebao mi je mnogo snage da, jer mi je to sve delovalo tako ono kao ja baš ću mi to pomoći, jao, daj, manj, jadno. Ali sam ipak to uzela. I, znaš, ono prvi put otvorila ilustrator, pa sad je to ono 1000 nekih opcija, sad tu učim šta, kako, gde, znaš, ono, pizdim, razumeš, nervira me sve to, ono, htela bi sada probijem pesnicom kroz ovaj monitor, razumeš. Znaš, ono, treba i za to, ali tu energiju koju uložiš u to, vreme i strpljenje, će ti se mnogo, mnogo isplatiti. Jer ti time šalješ univerzumu poruku, ej, ja radim ono što volim, spremna sam da dam svoje vreme, strpljenje i svoj trud da uložim u to. Kapiraš? I ti tu poruku daješ univerzum. Univerzum gleda svoje vrijeme, osjeća tvoju vibraciju i kaže, aha, vidi ti ovu, aha, e dobro, znači hoćeš, evo ti i dati ono što ti savršeno paše, ono što od uvek si želela. Tako to funkcioniše, draga moja. Nema druge, nema okolo, nema naokolo. Znači, zasučiš rukave i radiš. Jer ti dok to radiš, ti ne gajiš u sebi vibraciju. Znači, ti ne možeš dve vibracije odjednom. Ne možeš i vibraciju nedostatka i vibraciju uspeha. Znači, imanja onog što želiš. A ti dok radiš to, čak i ako se nerviraš, kao što sam se ja nervirala, a što me nervira ovo, kako ovo, jebem ti, nemam ovo, treba mi skener, kako sad bez skenera, a nemam pojma, a
aha, dobro, ajde, bojadišem, crtam. Znači, čak i ako sam se možda i nervirala, ali uglavnom sam uživala, jel? Ove, za to vrijeme sam gajala tu neku kreativnu vibraciju, kapiraš? Znači, tu neku ono stvaralačku energiju koja je jedna prijatna, pozitivna, ono energija koja je plodna, ne znam kako ti kažeš, znači, nije kancerogena koja te vuče na dole, nego koja te diže, kapiraš? I dok sam imala tu vibraciju, dok sam to radila, nisam mogla u tom, nisam imala vremena, nisam imala, ne možem imati dva mozga odjednom, znači nisam mogla da se osjećam super dok crtam, pošto mi je to ultra prijelo i da sam kao u isto vrijeme svesna svoje nesreće. Kapiraš? Kapiraš logiku? Vrlo je jednostavno, znači logika je ultra jednostavna. Znači, pokloniš svoje vrijeme tome i očekuješ ono fantastične rezultate, jer drugih ne može biti. Ali kada to radiš, stvarno se, daj se tome do kraja, kapiraš, znaš, ono, nemoj, znam da će te mnogi stvari inervirati, šta znam, fali će ti 1000 stvari ili nemaš uslove za to ili šta znam, nije bitno, fokusiraj se na ono što je pozitivno, jer ti kao čovjek uvek možeš nečim da se baviš, uvek možeš nešto da stvaraš, uvek, i veruj mi, za ono koliko god vremena da treba da prođe, nije bitno, prođe, dobit ćeš ono što želiš, imaj strpljenje, nemoj da razmišljaš o rezultatima, kad će, to sam stupud rekla, to je ono što najviše ubija, kad ti stalno razmišljaš, jao, kad će, koliko je prošlo već vremena, da, razumeš, brate, nikad ona neće doći, fokusiraj se na ono što je sad ispred tebe, uvati to za gušu, razumeš, i razvali ga, razvali, uradi ono, kao što sam ja, ono, za mjesec dana 50 radova, razumeš, znači, bukvalno ono, razvali to nešto, uništi taj problem ispred sebe. Kapiraš? Da, jezu. E dobro, ajde, dalje sad, znači ovo je tek pola. Meni sve deluje crno, osjećam se kao da nema nade. Ne znam zašto, ali jako mi nedostaju prijatelji. Svi smo mi odrasli, idemo svojim putem, ali meni baš pali neki dobar čovjek, dobar prijatelj. Svi moji dobri prijatelji su u inostranstvu i nažalost vrijeme nas je otuđilo. U vezi sam s dečkom kog volim, on još ima par ispita da završi faks, on je na svoj način depresivan. Dve depresije, dupla depresija, znači ono, dupla jačina. Kako mi je to super kad Abraham kaže, kako, bukvalno jedan čovjek koji ima ono super vibraciju i fokusiranje na ono što želi, ima veću moć od 100 ljudi koji su negativni. Da li možeš da veruješ to? Pazi. A kaže, a dvoje ljudi koji ujedine svoju pozitivnu vibraciju su ono kao neprejebivi, razumeš? Znači, bukvalno, uglavnom, dalje idemo. Depresiva, nekako je pasivan, slabo voli da se druži, asocijalan je i ja sam u toku veze sa njim nekako postala takva, jer iako sam nekada forsirala da se družimo, on je išao i nekako se teško uklapao, a meni je bilo žao da gledam kako se muči u društvu, pa sam prestala da ga pozivam na druženje, vremenom sam i ja sve manje išla da se družim, a i kad odem osjećam se prazno, kao da niko ne razume kako se osjećam, sve mi deluje mračno. Bez nade, a nekada sam bila tako vesela. Svi moji prijatelji su bili u zemlji, družila se, izlazila. Ja sam vodolija, veseljak, društvena, ali sada kao da nemam volje. Kao da ja više nisam ja, kao da sam postala ne...